Pressing. Pressing. 9:05, dragi slušalci našeg radija, dragi posetioci portala Dobro jutro, pozdrav iz našeg studija. Dobro jutro i našem dragom gostu, gospodinu Zoranu Stankoviću, direktoru regionalne deponije. Dobro jutro. Dobro jutro vama i slušalcima Plus radija. I gledalcima portala. Također. Da. Dakle, mi nastavljamo seriju razgovora sa direktorima javnih preduzeća. Ovde je bio Radovan Nikolić, direktor Toplane, potom Boban Tolić je direktor Komunalca, danas ste vi. Utorak će biti Branislav Kostić, direktor direkcije, u sredu Zoran Nikolić, direktor vodovoda i kanalizacije, u četvrtak Neša Đorđević, direktor sportskog centra. Naime, želimo da uđemo u sve oblasti, da govorimo o svemu onome što je interesantno i na takav način ovom narodu pošaljemo one prave iz izvora informacije koje će im u svakom slučaju biti veoma značajne. I nekako moja praksa je da obično pitam šta je jutros i juče, šta je vruće, šta je aktuelno, direktore. Prvo bih krenuo sa tim da kažem da pohvaljujemo u vašu akciju u svakom slučaju, jer mislim da ovako transparentan rad malo opština u Srbiji mogu da se pohvale, da javna preduzeća putem medija obrazlažu svoje rezultate rada, i to će regionalna deponija uvijek podržavati i do sad je podržavala i u budući će biti sa te strane. A što se tiče vrućih tema ili aktuelnih tema, vidimo da je cela Srbija, da kažem, u nemilosti jedne prirodne nepogode, da smo se i mi aktivno uključili, bez obzira što na svu sreću, eto, naš kraj za sad nije daleko bilo ozbiljnije zahvaćen tim nevremenom, ali je suština ta da smo se pripremali kao da je ovde i držimo situaciju pod kontrolom, obzirom da mi imamo jednu karakterističnu situaciju, da mi imamo onu telo regionalne deponije koje je vodonepropusno, koje je praktično jedna sabirna jama koja može da izazove velike probleme ukoliko bi, ne daj Bože, takva kiša pala i ovde kod nas. Da se sruči dole. Pa ne samo da se sruči, već da se zadrži upravo u tom telu deponije, koje bi bilo jedno ogromno jezero u tom slučaju. Da. A pitanje koliko je brana, da kažem, eto, kadar da izdrži takav pritisak vode u jednom trenutku, ali nećemo o tome, to su već neke ekstremne situacije, kažem, ponovo ne daj Bože da dođe do njih, ali je suština da smo se mi ovih dana, bez obzira na to što smo čuli i najave o vremenskim neprilikama koje su bile najavljivane, uključili aktivno, čistili smo one kanale koji odvodnjavaju bujične vode sa deponije. Mi, da podsjetim građane, imamo izgrađen kanal ispod tela deponije koje prevodi bujične vode i praktično iz one... Ima je kanal desno pored puta kad se ide ka Pirotu. Taj kanal kad se ide ka Pirotu desno vodi, znači, put Nišave, te bujične vode koje nemaju kontakt sa komunalnim otpadom, ali on, u njega se ulivaju dva kanala. Jedan je ispod deponije koji provodi bujične vode sa brda koje je iznad deponije, a jedan je, dolazi sa desne strane. To su sve potoci koji su postojali ranije na tom potezu i svakako da je najbolje to urediti, kanalisati na pravi način, kako bismo izbjegli upravo neželjene situacije da dolazi do plavljenja celog onog terena ili, ne daj Bože, do ugrožavanja objekata i ljudi. Tako da smo se mi aktivno uključivali, prethodnih dana je sve to očišćeno, pripremljeno i za sada, znači, nema nikakvih problema što se tiče... Da svemu ovome dodam još jedan detalj koji je jako bitan. Ovde u Pirotu je u posljednjih nekoliko dana palo negde 40, pa ide sad u ova dva dana da dodamo još po nešto malo, možda 50 litara, tamo gde su incidenti preko 100 litara, čak ima i 200 i tako dalje. Međutim, ovo nije mala voda, ali sve ono što je u proteklom periodu urađeno, očišćeni kanali, sređeni svi ti vodotoci, tu je lokalna samouprava, opštinski štab u saradnju sa svim javnim preduzećima uradilo dosta, tako da
Piroćanci vide da nemamo probleme, ali možda bi bili problemi da sve ovo prethodno nije urađeno i da tako kažem i kanali i ove rečice nisu sređene na vreme. Sigurno bi bilo problema, bez obzira na to što mi možda nemamo tu količinu padavina kao zapadna Srbija ili centralna Srbija, ali taj napor koji se ulaže na vreme u ovom trenutku se sigurno isplati. Jer malo smo zapostavili tu preventivu u svakoj oblasti, pre svega iz finansijskih razloga, ali kažem, nema cenu nešto sprečiti na vreme, možda je to skupo u tom trenutku, ali sad se pokazuje da je ipak isplativo i da ne prizivam dalje. Upravo to, s druge pak strane, mi imamo Nišavu koja je obezbeđena IKEA-om, kompletno svi tim prostorom, gledam juče Gradačanička reka se onako bila baš narugušila, ali i tu je urađena obala dobro, tako da, dakle, sa te strane je urađeno dosta. Ovo vas pitam zbog toga što dosta toga sa tih terena se očisti, pa onda komunalac dotera kod vas i tako dalje. Dakle, taj krug je uvek značajan i ta saradnja je uvek značajna. Saradnja sa komunalcima je prisutna u svim oblastima gde god je prisutan bilo koja vrsta otpada koja može da se odloži na deponiji. Kad kažem može da se odloži, tu naravno ne spadaju opasni otpadi, ne inertni otpadi, ali u saradnji sa komunalcem, znači mi prihvatamo sve ono što možemo da prihvatimo, što moramo da prihvatimo da ga zbrijemo na pravilan način, ali obzirom na neke naše, da kažem, eto, planove poslovanja gde je predviđeno odlaganje komunalnog otpada, nije predviđeno za takve situacije, tu moramo da nalazimo razumevanje jedni i drugi, da se jednostavno dogovaramo kako bismo na pravilan način rešili taj komunalni otpad, da građani ne bi osetili. Da. A ovo je već na nama da se mi... Upravo to, samo još jedno pitanje, čime ćemo da podignemo još više značaj regionalne deponije. Zna se iz kojih sredstava je finansirana, to je da tako kažem proizvod Evropske unije ili je Evropa na neki način udahnula nešto što je jako značajno, treba raditi ovde. Dakle, sve ovo čemu pričamo direktno utiče na naš odnos prema sredini u kojoj živimo, a region deponija kao i javna preduzeća koja se bave sakupljanjem otpada treba budu neka simbolika ili stub oko koga ćemo se okupljati u onom smislu da razumemo da ako napravimo korektan odnos prema sredini u kojoj živimo, da će sve to imati gde da se na jedan siguran, bezbedan način odloži. Regionalna deponija... Time definišem pitanje i podižem na nivo značaj funkcionisanja jedne ovakve institucije. Regionalna deponija je samo segment u celom sistemu upravljanja otpadom. Ne bi ja pričao da li je to najvažniji segment ili najmanje važan segment. U svakom slučaju mi smo jedna od karika u celom tom lancu koji je jako važan da bude kompaktan i da bude jak i čvrst u tim vezama, upravo iz razloga jer upravljanje komunalnim otpadom na pravilan način produžava vek našoj planeti, znači da krenem globalno, ne samo lokalno. Evo samo da vas prekinem, vi upotrebljavate jedan izraz koji je mnogo širi. To nije prosto odlaganje otpada. Dođu ovi, okrenu i izbace. To je upravljanje otpadom. Dakle, vi taj otpad komunalni i sve ostalo što se dotera na neki način kontrolišete, držite pod kontrolom i ne dozvoljavate, s obzirom na samu tehnologiju izgradnje deponije, da to ugrožava našu sredinu. Mi smo do sad imali u prethodnom nekom periodu življenja, znači mi smo imali upravo taj, da kažem, primitivniji način odlaganja. Sad pravimo upoređenje između jednog i drugog. Obzirom da su ovde od strane Evropske unije, od strane opština, osnivača, od strane građana ovog regiona uložena značajna sredstva u ceo taj sistem, bilo bi suludo da se mi ponašamo u skladu sa tim da i dalje samo puko i tresemo otpad u rupu i prekrivamo. To je bio početak. Ali to je kratko vreme koje nam je otvorilo mogućnost upravo da taj ceo sistem, odnosno da taj odnos prema komunalnom otpadu promenimo, kako u tehničkom smislu, tako i u našim glavama, znači u navikama, i da shvatimo da je danas komunalni otpad jedan izrazito važan vid
energije, vid materijala koji može ponovo da se koristi, ne samo zarad ekonomske koristi. Sigurno da je tu prisutna i ekonomska korist, ali daleko veća vrednost je upravo u očuvanju životne sredine, u ono što ja više puta ponavljam, onu staru izreku, mi planetu ne nasleđujemo od predaka, već je ostavljamo deci za budućnost. Znači, to je ono što moramo da sagledavamo i da se ponašamo u skladu sa tim. Ako naši slušalci i pratioci, odnosno posetioci portala, budu pažljivo slušali ovaj razgovor, oni će moći da uoče kompletan put komunalnog otpada od kontejnera pa do onog dela koji vi sada radite, koji je jako bitan, koji je savremen i koji je u Evropi. Ali o tome ćemo lagano jedno za drugim. Ja vas vraćam nazad na 2013. godinu, da u nekoliko minuta samo podvučemo liniju. Završni račun je poznat, kako ste poslovali, šta izdvojate kao karakteristično u prošloj godini. Finansijski izveštaj za prethodnu godinu je usvojen u sve četiri skupštine. O tome smo pričali, ali da ponovimo. Ali čisto da ponovimo radi građana. Znači, ono što je jako važno, da smo se pored zbrinjavanja komunalnog otpada, iako nam je prva godina rada, iako je za sve nas bilo to nepoznanica kao i za građane, aktivno uključili u proces primanja komunalnog otpada sa lokacije Tiger Tires. Ono što moram da kažem, jako važno da se to razume, izmeštanje tog otpada sa lokacije je na tenderu dobila neka privatna firma. I ta privatna firma je pregovarala sa svima. Nije ona imala neku posebnu ljubav, da kažem, prema regionalnoj deponiji Pirot, razgovarala i sa Leskovcem i sa Nišem i tražili su svoju finansijski interes u celoj toj priči. Mi smo imali jednu veliku prednost jer se nalazimo tu tik nadomak njih i znali smo da iskoristimo tu prednost na pravi način. Odredili smo cenu koja je daleko veća nego što je za deponovanje otpada od strane građana. Ne da bi mi nekoga sada na nečijoj, da kažem, grbači zaradili taj novac, već zato što upravljanje takvim otpadom iziskuje veće ulaganja, veće troškove, ali takođe smo sagledavali činjenicu da se na taj način naša deponija i delom puni brže nego što bi to sami građani uradili. Upravo tako, da. Najvažnije u celoj situaciji, ja sam pričao, da taj komunalni otpad se više ne nalazi na lokaciji Tiger Tires, jer tamo je imao sve negativne uticaje na životnu sredinu. On je imao interakciju sa podzemnim vodama, sa zemljištem, ljudi su tu prolazili nekontrolisano. Tu je bila opasnost. Više nemamo jedno žarište za raze veliko. Taj deo je očišćen. Pre svega tu su građani naselja Radin Do, tu su radnici Tigra koji su neposredno pored tog otpada radili 8 sati svakog dana. Da. E, taj komunalni otpad je došao kod nas na regionalnu deponiju, zbrinut na pravilan način, odložen, prekriven, sabijen i tako dalje. On više nema interakciju sa životnom sredinom, obzirom da je cela deponija rađena tako da upravo nema interakcije sa okolinom, i na taj način smo mi, uključujući se u taj posao, ostvarili značajne finansijske rezultate u smislu dobiti u iznosu od 44 miliona. Ne samo kod njih, već sve ukupno. Sve ukupno dobit prošle godine. Mi smo imali prihode, evo reći ću tačno građani čisto da imaju uvid, imali smo prihode od 63 miliona dinara, imali smo rashode od nekih, koliko se sećam, ne znam tačno, ali znači suština je da je 44, jednostavno 19 miliona su bili rashodi. Bilo je planirano da rashodi budu nekih 18 miliona, ali mi nismo planirali ovu posebnu situaciju koju smo imali, gde su se troškovi nesrazmjerno malo povećali u odnosu na one prethodne, jer smo koristili svaki trenutak da štedimo, da pravilnim upravljanjem komunalnim otpadom, znači jednostavno ne stvorimo i toliko proporcionalno veće troškove. Na taj način se ostvarila dobit od 44 miliona 10 hiljade dinara, koliko se ja sećam. I ono što je suština, platili smo Republici Srbiji porez na dobit u iznosu od 6 miliona 712 hiljada dinara, kao svako društveno odgovorno preduzeće. Ono što ću ponovo da ponovim i što je jako važno,
javnom preduzeću nije imperativ da se mi ovde hvalimo ovakvim ciframa, jer nije nam imperativ zarada. Mi nismo preduzeće koje je stvoreno da stvara prihode, da stvara dobit. Ali je jako važno da ovaj prihod koji se ovde, odnosno dobit koja se stvorila, nije stvorena na teret građana. Da. Stvorena je uključivanjem u eksterne poslove i to je dobit građana. Da. Zašto je to dobit građana, to ćemo videti verovatno u daljem kroz razgovor da. Dalje. Da se čuje kako ste, odnosno kako ste plan napravili da trošite ova sredstva. Tako je. Da. E sad, ono što ste vi radili je, bilo je novo za sve. Za nas građane, bilo je novo za opštine kao institucije, vaše saradnike. Imali ste 4 opštine, uključila se potom i Vlasotince. Pa sasvim onako kratko, vaša ocena te saradnje, ko je ispunio vaše očekivanja, ko nije? Ono što mogu sa sigurnošću sada posle godinu i po dana rada da kažem, da su sve opštine osnivači, uz opštinu Vlasotince koja se priključila kasnije, apsolutno bile na visini zadatka što se tiče međusobne komunikacije, što se tiče podrške regionalnoj deponiji, jer su shvatili da posao komunalnog otpada, upravljanje komunalnim otpadom nije stvar koja može da, kad mora da pomenem, da se politički sagledava ili da se sagledava na neki drugi način, da je to jako važno za građane, možda i najvažniji segment u očuvanju, znači eto, u podizanju uopšte životnih uslova građana u regionu, i sve opštine su, znači, jednim pre svega aktivnim odnosom prema regionalnoj deponiji, aktivnim učešćem u celoj toj priči, znači dale nama podršku na svaki način i najmanje možda finansijsku koja nam nije bila potrebna, ali daleko više, znači i stručnu i savetodavnu i apsolutno. Imaju svoje predstavnike u rukovodećem telu svako. Sve 4 opštine imaju u nadzornom odboru svoje predstavnike. Ono što moram da kažem, znači uvek sam imao pozitivan odziv sva 4 predsednika opštine kad god je to bilo potrebno. U skladu sa tim, evo pre neki dan su potpisali novi ugovor o organizovanju rada preduzeća regionalne deponije, koji je usklađen sa zakonom o javnim preduzećima. 4 predsednika opština su se našle na jednom mestu, tu smo održali jedan kraći sastanak kako bismo upravo definisali dalje korake razvoja celog ovog sistema, uključujući i regionalnu deponiju. Da. Što se tiče, hajde samo još to, jeste malo škakljivo, ali su svi izmirili obaveze za prošlu godinu, kako tu plivate? Za prošlu godinu su obaveze izmirene u iznosu od 100%, to je sve opštine. Sve opštine, sva komunalna preduzeća, pošto mi imamo potpisan ugovor sa komunalnim preduzećima, uz onu meru koju smo ovde kod vas i prezentovali, a to je bilo ono davanje onih 12% popusta svim komunalnim preduzećima koja izmire svoje dugovanja, svi su iskoristili tu povoljnost i pogodnost, jer su videli u tome jedan vid pomoći i u kontrasmeru deponije ka njima. Shvatamo da su i oni mogli da pogreše u nekim svojim procenama, pa jednostavno smo se tu našli kao, da kažem, partneri u svakom trenutku. Oni su iskoristili i naplata za prošlu godinu je, znači, iznos 100%. Ove godine... E, sad ovako, da završili smo, hoću postupno da razgovaramo, završili smo 2013. Rekli smo u uvodu koji je značaj. Ova prva 4 meseca, kako je realizacija programa? Neću reći samo finanska, već sve ukupno ono što ste očekivali, jedna opština, druga, treća, količine, tu i Vlasotince. Potom u prvom kvartalu ste predvideli još neke aktivnosti koje su jako značajne. Dakle, da napravimo tu crtu. Reći ću vam da je trend i dalje zadržan na nivou prošle godine, uz jedno blago povećanje dovoza komunalnog otpada iz Pirota, koji sve više uzima maha, da kažem, sve više povećava količinu otpada. Možete to i neke cifre razigrati, malo slobodno. Pa reću vam, ako smo imali predviđeno, znači, za prvu godinu rada, mi smo to delili onako po danima, koliko bi trebalo svakog dana da dođe na deponiju. Za Pirot je bilo predviđeno 46 tona dnevno da se doveze komunalnog otpada. Pirot je tu cifru, da kažem, odavno prevazišao.
Tako da jedan prosečni dan iz Pirota, odnosno kada ima malo intenzivnijeg dovoza, kao što su ponedeljak, petak, evo na današnji dan, te cifre neretko idu, znači, od 70 tona pa i preko 100 tona. Samo ponovo da vas ostavim. Zamislite, dragi Piroćanci, da dnevno iz našeg grada, iz okoline, se sakupi i dotera na regionalnu deponiju ovolika količina otpada. Zamislite kad se to tako organizovano ne bi radilo. Daleko bilo. Pa sad ću da vam kažem, evo kakva je računica tu opšte poznata. Videli smo šta je u Vinči bilo. 55.000 stanovnika ima opština Pirot. One, da kažemo, predodređene količine otpada koje se svuda koriste kao neki proračuni, kilogram otpada... Je to proračun? Tako je, kilogram otpada dnevno. U razvijenim, odnosno u nekim područjima ima 1,1 kilogram dnevno, to je 55 tona svakoga dana. Obzirom da Pirot ima veliku pokrivenost od strane komunalca Pirot, veliku pokrivenost prikupljanja tog komunalnog otpada, jako je važno da svakog dana imamo 50 tona otpada, jer znamo da je vrlo mali deo možda ostao negde drugde gde ne bi trebao da bude. Opet ću da vas zaustavim, samo još dva detalja, dve komparacije. Pirot u odnosu, pretpostavljam da imate podatke, srećete se sa kolegama. Pirot po ovoj veličini, Pirotska opština u odnosu na neke druge, koji je ovako organizovano, gde smo i gde je Evropa po tome u odnosu na nas, dakle cilj kojem težimo, da nam sredina u kojoj živimo bude čista i zaštićena. Reći vam ovako, bio sam u Segedinu, gledao sam prikupljanje otpada u Segedinu koje je krenulo neke 1911. godine, se ne varam, i oni danas imaju 100% pokrivenosti upravljanja otpadom, znači apsolutno i svake kuće komunalni otpad završava kod njih na toj regionalnoj deponiji, odnosno ona je nešto više od regionalne, ona je za ceo taj neki, za celu tu oblast koja obuhvata veći broj regiona, i sav taj otpad dolazi na to mesto. Pirot, ja koliko znam, komunalac je pokrio više od 90% stanovništva prikupljanjem, organizovanim prikupljanjem po selima. Grad je već odavno pokriven u velikoj meri, ako ne i 100%. I moram da kažem da, obzirom da se srećem i sa kolegama iz drugih gradova, sigurno da prednjačimo. Daleko smo bliži Evropi nego što su oni. Verujte da postoje gradovi u Srbiji gde je procenat pokrivenosti stanovništva sa organizovanim prikupljanjem otpada i oko 60%, što je strašno. Dobro je, a može bolje, ne sa vaše strane, ne sa strane komunalca, već sa naše strane. Tako da i ovo što govorimo, ja se nadam da će menjati svest. Ajmo da zaokružimo, dakle govorimo o prvom kvartalu. Pirot, rekao ste, da damo neku cifru, ljudi vole da čuju podatke. Dakle, kako je Pirot za ovaj period od druge opštine? Druge opštine... Shodno očekivanom planu. Dakle, za ovo 4 meseca Pirot je... Pirot je iznad 100% dovoza, znači sve ono što je bilo predviđeno oko... Ja mislim da Pirot ima predviđeno mesečno oko 1300 tona, mislim da on to doveze bez problema, računajući i industrijski otpad koji jedino komunalac Pirot dovozi. Kad kažem industrijski otpad, mislim na komunalni otpad koji potiče iz industrije. Jedino imamo prijavljeno od strane komunalca, možda u ostalim gradovima baš ništa ne radi od industrije ili ga jednostavno oni ne prijavljuju. Pirot je daleko iznad ostvarenja. Da li možemo kažemo da je negde preko 5.000 tona? U ovom kvartalu. U kvartalu, da. Dobro, idemo na ove druge, samo pomenite otprilike. Komunalac Dimitrovgrad je blizu svojih predviđenih ostvarenja sa tendencijom svakodnevnog porasta količine otpada. Bela Palanka se priključila... A to je? Ako se ne varam, komunalac Dimitrovgrad ima otprilike na nivou dovoz od nekih 4000 tona godišnje. Ako to podelimo, to je nekih 10 tona dnevno. Bela Palanka je jedno vreme zaostajala, u poslednjih mesec dana daleko više podigla taj procenat dovoza otpada i smatram da su verovatno imali, odnosno znam da su imali tehničke probleme, da su imali finansijske probleme u preduzeću, da su to prevazišli i da su, šta je jako važno, nemaju oni ideju da to ne rade na pravi način.
imaju probleme koje ne mogu da prevaziđu i tu se dešava da se taj komunalni otpad još uvek odlaže na nekim drugim mestima, a ne na regionalnoj deponiji. Moraće kad im dođe kontrola, s obzirom da postoji zakon koji kaže da opština moraju svoje deponije da uklone. Tako je. Dakle, Dimitrova 10 tona, Bela Palanka je li tu u tom nivou? Ili... Bela Palanka je nešto manje, ja mislim negde oko 8 tona dnevno. I na kraju imamo Babušnicu, sa najmanje, oni imaju dovoz od otprilike između 4 i 5 tona dnevno. Oni rešavaju probleme komunalca u ovom vremenu, tako da pretpostavljam kad to reše da će biti bolja funkcija. Ono što moram da istaknem, na ovaj način mi bi imali naše planove, bi ostvarivali sa nešto nižim procentom nego što je predviđeno i bili bi u nekom, da kažem, eto, malom problemu možda. Opština Vlasotince to nadomešta. Ono što moram da primetim, opština Vlasotince treba da se zna da dovozi otpad po višoj ceni nego što plaćaju građani iz opštine osnivača, i što je normalno. Oni nisu učestvovali u izgradnji, oni su eksterni. Cena za njih je, za njihov komunalni otpad je 17 evra po toni, kod naših građana je 11 evra po toni, mislim da to... Njihova tehnologija je savremenija... Mi smo juče bili u poseti opštini Vlasotince, videli njihovu transfer stanicu, videli tu pretovarnu stanicu, direktori komunalnih preduzeća Dimitrovgrada i Bele Palanke su juče bili sa mnom u Vlasotincu, upravo iz razloga da bi videli kako izgleda eventualno implementacija sistema za objedinjeni transport otpada iz opština na regionalnu deponiju, jer onaj kamion koji smo videli kod njih je daleko bolji nego što imamo mi ovde i težit ćemo ka tome. Juče smo razgovarali, dobili smo od njih sve moguće informacije koje su njima bile dostupne kod izgradnje i tako dalje, što je jako dobra pomoć uopšte za naše poslovanje u buduće. I ono što je jako važno, opština Vlasotince dnevno dovozi otprilike između 10 i 15 tona dnevno svakoga dana, i to radi sa jednim kamionom, jednim Abro kontejnerom, i daleko su, da kažem, daleko su ustrojeni i daleko su odgovorni, iako nemaju oni obavezu prema nama da to rade, oni dovoze jer shvataju da upravljanje komunalnim otpadom je ovo. Podvučemo liniju, prvi kvartal, ostvarenje, sve ukupno. Ostvarenje na nivou očekivanog. A to je? Ja samo govorim o procentima, ne govorim o količinama. Znači, ono što je važno, mi smo sada blizu, znači ostvarenje od 100%, i to je ono što je jako važno. Ovo pitam zbog toga što je značajno obezbeđivati uslove za rad i za investicije, s obzirom da ih imate, i onoj glavnoj investiciji ćemo govoriti posebno, ali sporadično u ova 4 meseca. U šta ste još ulagali? Da li ste kupovali nešto od opreme? Svaka ozbiljna porodica želi da stalno po nešto obezbedi. Kako ste na tom planu prošli? Još samo ovo, pa nisam video kad je pre prošlo pola sata, male oglase ćemo za koje minut pustiti. Ono što je jako važno, mi smo, znači, ta sredstva koja smo zaradili prošle godine na određen način raspodelili za ovu godinu i imali smo u planu više investicija. Jedna od njih je bila sadnja zelenog pojasa oko cele deponije, obzirom da je ovaj period iziskivao i vremenski taj da se to uradi sada, jer je vreme sadnje prošlo. Mi smo javnu nabavku sproveli, firma koja je dobila posao je završila je svoj posao gore u potpunosti, na obostrano zadovoljstvo. Ova kiša malo pogoduje celom tom poslu, obzirom da zaliva i one udaljene sadnice do kojih mi možda ne bi imali pristup uz pomoć naše tehnike. I nadam se da je taj posao okončan na zadovoljstvo i nas, a vidjet ćete i okruženja koje će biti u drugom ambijentalnom smislu što se tiče regionalne deponije. Takođe, regionalna deponija je konačno kupila svoj automobil službeni. Što je red bio, da. Bio red, ono što smo se mi opredelili za jeftiniju varijantu automobila, u pitanju je Opel Astra. Eto, čisto da imamo, znači, da za naše potrebe da možemo da
u slučaju potrebe odemo da, jer obzirom da smo mi regionalni, svakodnevno posećujemo sve četiri opštine, pa je malo nezgodno do sad bilo. Do sad smo koristili inače Ladu koja je bila pozajmljena od strane opštine Pirot nama i ovim putem se i zahvaljujem jer su nam izašli opet u susret. I takođe su realizovane pre svega nabavka goriva za mašine, to je takođe javna nabavka koja je sprovedena kao prva, obzirom da je to gorivo nama praktično osnovno sredstvo, osnovni energent za rad, za pokretanje onih mašina. Tu je Lukoil dobio, dobio posao i od njih se snabljavamo gorivom. Dalje u proces investicije idemo, ali mislim da ćemo to... Ali o tome posle jedne melodije i malih oglasa. Reciklažom jedne staklene flaše uštedi se energija koja je dovoljna da sijalica od 100 vati svetli 4 sata. Pokreni se za budućnost, promenimo navike, sačuvajmo prirodu. Regionalna deponija. Pressing. Pressing. Čuli ste ovu poruku, naš projekat u stvari, ja ne bih rekao da nazovem to tako suoparno projekat, naša nastojanja zajedno sa deponijom i komunalcem su da svakodnevno utičemo na vaš odnos prema sredini u kojoj živite, na različite načine, eto i nekim akcijama, ali sve ukupno jako je bitno da živimo u gradu, u sredini koja je zdrava i u kojoj naša deca neće na bilo koji način biti napadnute. Da, i slušalci 320421 i 320422 su naše telefone na koje nam se možete javiti i postaviti pitanje gospodinu Zoranu Stankoviću, direktoru regionalne deponije koji je gost u našoj emisiji Pressing, plus radio 010@gmail.com je vaša mail adresa. Neka od pitanja koje ste nam već postavili ovih dana mi ćemo preneti. Sad krećemo, ja bih rekao, da pričamo o onome konkretnom. Govorili smo o količinama, o stvorenoj dobiti, saradnji i tako dalje, ali ja hoću da u nekoliko rečenica kažete našim sugrađanima, našim slušalcima, na koji način se to tamo radi? Tamo, na zapadu. Na zapadu. Kod njih je taj sistem odavno krenuo sa implementacijom i dostigo je sigurno značajni nivo. Kad kažem kod njih, ne mislim da je ceo zapad uspostavio taj sistem do neke, do iste te granice, odnosno do vrha. I tamo postoje regioni koji su odmakli dalje, neki koji su slabije. Ono što ja mogu da kažem, to su moja lična iskustva kada smo posjećivali, eto, bili smo u Nemačkoj. Ja imam iskustva Švajcarske koja su do detalja pedantna i potpuno jasna. Iz priča mojih rođaka. Pratim preko interneta, preko medija, ali ono što sam video lično, primarna selekcija u samom domu je, to je početak. Kod njih postoje te različite kese, to mi pričamo već dugo vremena, nadam se da ćemo iz dana u dan sve više pričati i da ćemo doći dotle da ćemo videti ovde mesta gde će se odlagati različite kese, da kažem, iz kuće, gde su ljudi već izvršili na neki način selekciju. Čak i hrana ima posebno, posebne kese koje se iz kuće... Suština je da se odvoji organski od neorganskog. Tako je. Organski podlože, znači nekom jednom vrsti, to je otpad koji će se vrlo brzo raspasti, koji će se pretvoriti, može da se pretvara u onaj kompost, u humus, koji može da se iz toga da se izvuče biogas koji će se razdvajati. Imamo neorganski deo otpada, odnosno imamo onaj teško razgradivi otpad, znači eto da možemo da ga podelimo na biorazgradivi i nerazgradiv otpad, odnosno teško razgradiv otpad. Jer evo, čujemo iz ovih reklama koliko je vreme raspada jednu plastičnu flašu i trebamo da shvatimo da svaki put kada bacimo jednu plastičnu flašu, da smo prirodu toliko opteretili da ona narednih, ne znam, 1000 godina treba da razgrađuje tu flašu da bi opet ona došla u... A ta flaša ima i kancerogenih sastojaka. Ima apsolutno negativnih sastojaka na ljudsko zdravlje. U i kese i flaša. E sad, kad sve to razdvojimo... Postoje tehnologije u svetu, znači to razdvojimo, komunalno preduzeće to prikupi onako razdvojeno, doveze
kod nas ili, dover, ili preda nekom drugom ko se bavi upravljanjem dalje tim otpadom, taj otpad se tretira na različite načine. Ono što sam video skoro u Sofiji, u Bugarskoj, plastika se melje, pravi se takozvani klinker od plastike. Bravo. To su male perle od plastike, pune se džambo vreće i oni to šalju dalje u Španiju, koliko sam razumeo. I uzimaju pare za to. Uzimaju pare za to, a Španci od toga imaju tehnologiju, imaju te ekstrudere koji brizgaju tu plastiku u nove proizvode. Ne znam, prave ove, evo sedimo na ovim stolicama, prave ove točkiće za stolice, prave razne te proizvode, poluproizvode od plastike i to se ponovo koristi. Znači, nije potrebno eksploatisati prirodu na drugi način da se ponovo uzimaju materijali iz prirode, već se koriste oni koji su već korišćeni. Tako je. Povrh toga, znači, tu se vodi računa da nema nekih negativnih dejstva, da ta stolica sutra ne zrači i da ne ispušta neke... Da, da, da ne ugražava, da. I to je na zapadu otišlo daleko. Ono što je jako važno, veliki deo otpada se koristi kao energent za spaljivanje. Eto. To spaljivanje je skup proces. Mi smo imali najpre onu klasičnu insineraciju, klasično spaljivanje, da kažem, u visokim pećima. Sada se prešlo na nove vidove tehnologije, kada se tako, na takozvanu plazma tehnologiju. To je totalno uništavanje. Tako, to je praktično dezintegracija onog materijala. Iz takve vrste tretiranja materijala nastaje energija koja se koristi za grejanje gradova, za grejanje. Ono što sam ja ovde, mislim, već govorio ranije, kad sam ja bio na fakultetu i kada smo govorili o tretmanu otpada, to je malo poodavno bilo, možda pre 15. godina, tada sam baratao podatkom da je Francuska u tom trenutku imala 11 insineratora, da se grad Pariz grejao sa 2 insineratora koji su radili striktno na komunalni otpad. Time je rešavao problem komunalnog otpada, ali, i problem, da. Ali i problem grejanja u gradu. Tako je. Austrija je imala 7 insineratora u to vreme, Nemačka je imala 6, manje nego. Ono što sam ja umeđu vremenu video sam jedan od tih insineratora u Nemačkoj i obzirom da smo ovde dobijali razne ponude nekih firmi koje su nam još uvijek malo ovako nepoznate, da kažem, na tržištu za implementaciju tog sistema za spaljivanje otpada, ja sam bio, da kažem, eto, dovoljno slobodan da pitam tada koliko košta jedan takav projekat spaljivanja otpada. Nemci poslovično su nam izašli u susret da nam dadu neke smernice i rekli su nam da jedan ozbiljan sistem koji ne proizvodi produkte sagorevanja koji će uticati na život ljudi, znači da bude apsolutno zaštićen filterima za izduvne gasove koji su u ovom, procesu najškakljiviji, znači koji mogu najviše da dovedu do problema, jedan takav sistem košta 250 miliona evra. To su cifre o kojima mi u Srbiji trenutno mislim da ne možemo ni da razmišljamo, eto, možemo da se divimo tome. Ono što ovde nama nude, to su neki sistemi koji koštaju 10, 12, 15 miliona evra, i to nisu male pare i to su ogromne pare za nas, ali mislim da nema rentabilnosti izgradnje jednog takvog sistema u Pirotu, pre svega zbog toga što nemamo dovoljnu količinu otpada da to snabdevamo. Mi bismo onda trebali da skupljamo otpad iz pola Srbije da bi to spaljivali ovde, možda u ne tako bezbednom postrojenju kao što na zapadu postoji, i to mislim da za naše građane ne bi bilo potrebno. Zašto sam vas pitao da naši sugrađani razumeju da će ovo jednog dana, s obzirom da idete tim putem, biti veoma važno od te primerne selekcije do onog dela kada ćete izaći na tržište, i to što smo mislili da je smeć, ili kako mi to pežurativno kažemo, đubr, da se od svega toga u jednom trenutku kroz ceo proces mogu stvarati finansijski efekti koji donose dobit ovde. To mi je bila misao i ja se nadam, i sve ovo što radimo na neki način je u stvari da kod građana izazovemo taj neki pristup. Sad ću da vam kažem, moja vizija je malo, da kažem, eto, u nekom drugom smeru. Ja mislim da mi komunalni otpad trebamo da sakupljamo ovde iz Pirota i iz kompletnog okruženja. Naravno, u cijeloj ovoj priči je ekološki pristup izuzetno značajniji možda i od finansijskog efekta, jer obezbeđuje zdraviji i sigurniji život. Upravo tako,
to da se mi budemo hvalili, ne znam, nekakvim dobitima ili parama koje prihodujemo, ali pritom zagađujemo životno... Ali od smeća do nečega što može donese bilo kako. Nismo toliko bogati, znate kako kažu na zabatu, nismo toliko bogati da bi mogli da bacamo sve to. Ne možemo da bacamo sve to i ne trebamo da prikupljamo ovde otpad po svaku cenu. Znači, mi moramo da implementiramo te sisteme koji će nam omogućiti da taj otpad pustimo na tržište. Da ga zato ponovno... ste vi tu, da. Tako je. I ono što je moje viđenje stvari, vidjet ćete, znači, iz tog sistema koji bude, nadam se, vrlo brzo implementiran gore, da se taj otpad priprema u takozvani RDF, odnosno RDF, to je gorivo koje koristi se za spaljivanje u cementarama, u ovim topionicama i tako dalje, gde god ima potrebe za visokokaloričnim gorivima, taj RDF pripremiti je skupo. Šta je RDF? RDF je takođe vrsta komunalnog otpada koji je pripremljen na poseban način, iz njega su izvađeni svi oni delovi koji ne mogu da daju visoko energetske, koji nemaju visoko energetske vrednosti, i recimo tona jednog RDF-a daje 22 gigađula, znači, energije toplotne. Ono što naš komunalni otpad ovako nepripremljen ima, on ima 8 do 10 gigađula, daleko ispod. Ako ga mi tretiramo na određen način, dobit ćemo komunalni otpad koji će imati otprilike od 14,5 do nekih 17 gigađula po toni. Cementare, topionice i sve ostalo što sam pomenuo, što bi mogao da uzima, oni imaju svoje procedure, imaju svoje standarde. Koliko kalorično gorivo mogu da uzimaju to? Znači, oni ne mogu da idu, koliko ja znam, oni ne mogu da idu ispod 16 gigađula i da to kod njih nema nikakvu vrednost. U sve to postoji koncept koji je kod nas zavladao, nažalost, da su deponije dužne da plaćaju zbrinjavanje tog otpada njima, a ne oni nama. Da. Gospodine Stankoviću, koliko smo mi spremni za jednu kompletnu primarnu selekciju otpada? Komunalac je postavio kontejnere i one mrežaste kontejnere za plastične ove flaše. Koliko smo mi spremni za jedan sistem koji može da donese ovakav rezultat kao što je tamo? To je taj prvi deo i samim tim prelazimo na ovaj drugi deo, to je sekundarna obrada, pa da tu malo taj deo zaokružimo. Što se tiče tretmana otpada, da kažem, postoje... Mi moramo stvoriti uslove... Odnosno, selekcije otpada, da. Postoji primarna selekcija, postoji sekundarna. Sekundarna, da. Postoji tercijarna selekcija otpada, ako ćemo baš kroz nauku. Primarna selekcija otpada se, znači, svodi na to gde će komunalno preduzeće, nadam se, u saradnji sa regionalnom deponijom u svakom trenutku, sva komunalna preduzeća gradova, ne samo Pirot, da omogućimo građanima, da im pružimo mogućnost da oni taj otpad razdvoje. Da. Verujem da time što su A građani... A to znači šta, praktično? To znači da će oni, pored onih žičanih kontejnera koji će biti vidno obeleženi, znači, stvoriti i svest u glavi da jednostavno ne punimo sve te kontejnere svim i svačim, nego ako piše papir, da u njega bacamo papir. Ako piše staklo, da u njega bacamo staklo i tako dalje. Da. Tu je plastika. I tako razdvojen otpad ima daleko veću vrednost i takav vid razdvajanja otpada može i građanima doneti boljitak života. Da. U kom smislu? Odatle će se izvlačiti ti materijali i sutra možemo da pričamo o tome da takav komunalni otpad ne traži neku veću cenu za... Jeste vi spremni da prihvatite? Ja znam da ove plastične boce sad otkupljuje neka firma. Vidite, što se tiče regionalne deponije, mi sad prihvatamo sve to u jednom nerazvojenom, da kažem, smislu. Jednostavno, kamioni dovoze sve onako pomešano. Komunalac ima već postavljen određen broj komunalnih onih žičanih kontejnera za plastiku. Oni tu svoju plastiku sami tretiraju, imaju, ja mislim, na robnoj pijaci svoje, da kažem, eto, prostor, postrojenje, kako god da ga krstimo, gde tu plastiku pakuju, plasiraju na tržište. Nije to još uvek količina koja je možda značajna, ali je sigurno prvi korak u svemu tome. I upravo ima neki efekat. Upravo moramo da zajedničkim radom, sve jačim i jačim, znači idemo ka tome da omogućimo. Sasvim je svejedno da li će taj plastični otpad
da preuzima komunalac, da ga on tretira ili će deponija. Važno je da ga nema u Pirotu u tom obliku, da ne pluta našim rekama, da se ne zadržava u ovim lokalcima, da ga nema na livadama, da ga nema na šumama i šumama, tako da. Je. Već da bude na nekom drugom mestu gde je predviđeno, gde nema negativnog dejstva. To je ono, to je posao na kome se nalazimo i mi, na kome se nalazi komunalac, na kome se uopšte nalazi, znači svaka vlast u opštini i to je onaj posao koji mi zajednički radimo u ovom trenutku. To je primarno, ajmo o sekundarnoj. Sekundarna selekcija. Gde vi sad radite dosta. Tako je, to je ono što mi planiramo na deponiji. Kada dođu kamioni, neće više ići dole u rupu na izručivanje onog otpada kao što ste vi to više puta snimali, već će ići gore na onaj plato, na tom platovu biće izgrađeno postrojenje za sekundarnu selekciju otpada. Da. To postrojenje znači kamion izručuje taj otpad, taj otpad prolazi određene tretmane. Tu postoje, znači, pre svega usipni kanal, iz tog usipnog kanala ide traka koja se tretira, znači, odnosno, to je ili disk screener ili roto sito, to malo sad stručno govorim, šta znači tu prvo dolazi do prvog razdvajanja, iz komunalnog otpada se izdvaja zemlja, kamen i sve ono što je nepoželjno da se nađe u komunu. Ima perforator plastike, to znači, to je jedna mašina koja buši svaku onu plastičnu flašu kako bi sabijanje takvog otpada bilo daleko efikasnije. Iskladira na posebno mesto? Ne, samo buši taj perforator, znači bušite tu plastiku. Imamo cepač vreća, šta znači, ako građani u onim crnim vrećama ili kako god izbacuju đubre, taj komunalni otpad ne bismo mogli da razdvojimo. Cepač vreća upravo otvara te kese jednostavno. Dobro. Ima odvajač metala, to je jedan elektromagnet koji izbacuje sve metale iz komunalnog otpada i već ih razdvaja i tu imamo prvi vid razdvajanja, imamo metal koji možemo da plasiramo na tržište. Dalje taj otpad ulazi u samu halu za razdvajanje gde je neprikosnoveni uređaj za razdvajanje otpada, to je ljudska ruka. Još uvijek nije izmišljen bolji sistem za razdvajanje otpada od ljudske ruke. To neka pokretna traka? Pokretna traka gde postoje mesta za razdvajanje, tu su praktično otvori gde se spušta. Sad ja stojim, razdvajam flaše, ja uzimam samo plastične flaše, kolega pored mene uzima samo papir ili karton, treći uzima samo plastične kese i pušta se, pošto je to hala na visini, to se sve pušta u te, da kažem, rupe, to dole dolazi u boksove koji su zatvoreni, oni mali buldožerčići ili viniškari za manipulaciju to uzimaju, nose u hidrauličnu presu, to se presuje i priprema za plasma na tržište. Da, i vi to spremite, dođe firma, dobar dan, mi imamo toga toliko i toliko, puta je toliko i toliko, finansijski to je toliko i toliko. Tako je. I tu je najvažnije da shvatimo, iz ovoga se ne može zaraditi. To nije posao koji će doneti dobit deponiji. Jako je važno da budemo na takozvanoj nuli. Da možemo svoje troškove, troškove tih ljudi koji će razdvajati, troškove energije za tu halu, da pokrijemo prodajom tih reciklabilnih materijala. Ako to budemo uradili, sasvim je dovoljno. Zašto? Zato što taj otpad koji tu razdvojimo i koji damo drugde neće završiti u onoj rupi na pohranjivanju, neće završiti više u Pirotu, otići negde drugde. Znači naša deponija će trajati duže. Dobro. Eto dobiti za građane. Da. Eto dobiti jer nećemo kroz 20 godina graditi novu deponiju, već ćemo je imati narednih 50 godina. Mislim da je to sasvim dobro. Vi ste rekli da imate još jednu ideju koju želite da sprovedete. Da... Ja sam ovih dana posećivao predavanja upravo na temu ovoga što sada pričamo. Malo pre ste pomenuli Zapad, Evropu, svet koji je dostigo značajni nivo. Mi moramo da se merimo sa nekim. Dostigo značajni nivo i oni su dostigli to što su dostigli. Uveli su primarnu selekciju, sekundarnu selekciju, samo da pomenem kad sam već malo pre rekao tercijarna selekcija. Tu je već razdvajanje vrste plastika. Imamo belu plastiku, imamo tvrdu plastiku, imamo one za pušače na flašama koje nisu ista vrsta plastike kao samo plastične flaša. Stolice, stolove. Tako je, i kad se sve to razdvoji, tu je i veća cena svega toga, ali je veće i ulaganje da bi se sve to razdvojilo. Prema tome, i to je neki korak do koga ćemo možda doći, ali bi se ja vratio na ono što je jako važno.
svet je dostigao taj neki maksimum i sad kažu svi su uveli primarnu selekciju, svi su uveli sekundarnu, tercijarnu, spaljivanje otpada s proizvodnju energije i tu je kraj, nije kraj. Novi korak u celom ovom upravljanju otpada u koji mi moramo da uđemo paralelno sa ovom primarnom selekcijom. Dobro. Zasniva se na preventivi nastajanja otpada. Znači to je korak pre ove primarne selekcije. Mi smo do sad imali u kući, imamo tri kese i mi smo se naučili da razdvajamo ono što smo do sad pričali i to je u redu. Ali mi imamo onaj podatak sa početka vaše emisije kad smo rekli da mi stvaramo kilogram komunalnog otpada dnevno. Preventiva nastajanja otpada kaže ne, ajmo da probamo da ne stvaramo više kilogram otpada dnevno, ajmo da stvaramo pola kilograma otpada dnevno. Zašto? Zato što je to sistem koji sa svojim odzivom će dati pozitivnu spregu i vratiti nam na taj način, jer više nećemo imati potrebu da tolike količine, ako smo se hvalili malo pre tonama koje dovozimo, nije to za pohvalu. Za pohvalu je da 50.000 stanovnika Pirotskog regiona ne dovozi 50 tona svakog dana, neka da dovozi 30 tona svakog dana. Evo ovako, jeste, to je kao da li lekar treba da ima posao ili ne treba da ima posao. Da li je dobro da budemo zdravi, naravno, ili da lekar dobro radi pa da ima više. Dakle, ovde je pak takođe kriterijum. Ako ima mnogo otpada, iako ga je komunalac doterao kod vas, znači da je očistio Pirot. A sa druge strane je problem malo ljudi, zašto toliko pravimo? Tako je, upravo. Mislim da su ti svetski trendovi u celom ovom sistemu upravljanja otpadom se kreću upravo ka tome. Dajemo da smanjimo količinu otpada koju proizvodimo. To nije lako, to je sigurno teže nego ova primarna selekcija. Ali moramo da se učimo i moramo da ulazimo, znači, u te koloseke koje svet, kojima svet teži, kojima Evropa teži pre svega, koja je otišla dalje nego ostali, da bismo pristojnije živjeli u budućnosti. Eto, to je suština. Šta je tu konkretno treba raditi? Tu će se proizvoditi, pre svega, tu nije sad pitanje samo, ne znam, deponije, komunalca ili medija koji će to, tu mora da se uključe daleko veći broj, ono što smo mi slušali, pre svega, veliki procenat zauzima ambalažni otpad. Veliki deo tog ambalažnog otpada je bio nerazgradiv. Ne, moramo da idemo na biorazgradive otpade, na lake materijale. Papirnate kese. Da vratimo one papirnate kese koje su godinama kod nas figurisale i nikome nije smetalo sad ovdje. Imali smo one staklene boce za mleko, nismo imali plastiku. I to je mnogo zdravije. Mnogo zdravije, daleko jednostavnije za ponovnu obradu, paraćenje radio staklara i tako dalje, da se ne vraćamo u prošlost, jer ovo je ipak budućnost. Ali sigurno da će takve tehnologije dovesti do toga da se smanjuje količina otpada koju izbacujemo iz kuće. Mi vrlo verovatno da stvaramo veliku količinu otpada totalno nepotrebno. Sami pođemo, ja krenem kad čistim svoj podrum, ne znam, ja svaki put izbacim dvoje kolica nepotrebno. Pa ne treba to stvarati kod kuće ako je nepotrebno. Da. Dobro. Sad treba da kažemo koju reč o samom projektu, o realizaciji. U kojoj ste fazi, šta je do sada od toga urađeno, kada bi ovo o čemu ste pričali moglo da zaživi u zemlji Srbije, je to malo komplikovano, recite u kojoj ste fazi. Mi o tome pričamo veoma često sa vama, ali dokle smo stigli? Ono što smo mi konačno se opredelili, znači da za sprovođenje postupka javne nabavke ili tendera za nabavku cele ove opreme, kontaktirali smo stručne ljude, pre svega iz Ministarstva finansija, a onda smo dobili, da kažem, eto, akreditovane... To je projekat koji se zove sistem za sekundarnu... Sistem za sekundarnu separaciju otpada na deponiji, postrojenje za sekundarnu separaciju oprema na deponiji. Mi najpre raspisujemo tender za nabavku opreme da bismo odatle dobili smernice kako da izgleda hala. Juče smo u Vlasotincu gledali halu koja je tamo napravljena. To su vrlo lake hale od lakih materijala koje ne iziskuju puno vremena za gradnju. Tu nisu neki zahtevni građevinski poduhvati, da kažem. Tu je daleko važnije da se obezbedi eto sredina za funkcionisanje, da to jednostavno praktično bude jedan natkriven prostor koji se niti greje, niti ima neke specijalne ventilacije ili ne znam, protivpožarne zaštite u nekom širem obimu, ali unutar nje funkcioniše onaj sistem koji smo malo pre obrazlagali.
Takođe moramo da predvidimo kapacitet tog postrojenja, da se uklopimo u ove količine otpada koje imamo, da ne predimenzionišemo taj sistem kao što su neke deponije nažalost uradile, kad nisu imale možda takva iskustva ili nisu imale od koga da čuju, jer nije nam potrebno da ovde pravimo neka megalomanska postrojenja koja neće nikad biti rentabilna i koja će stvarati velike troškove, već samo da se ustroji sve ono što imamo, da smanjimo količinu otpada na odlaganje. Obzirom da postoji direktiva Evropske unije koja nalaže smanjenje količine, odnosno praktično da se uvede zabrana deponovanja otpada na otvoreno. Znači, ta direktiva Evropske unije nam upravo govori da se ide ka tehnologijama za razdvajanje otpada, za ponovno korišćenje otpada, za spaljivanje otpada, za sve ono o čemu smo do sad govorili, sve sem odlaganja. Naravno, faktički da ima što manje tragova. Jedan deo otpada mora da se odloži, da. To je onaj organski deo, kojem, ali on je bio razgradiv i on za par neće godina nestati. Neće biti. Tak. Sve ovo ostalo moramo da tretiramo, da ga brinemo na pravilan način i na takav način ćemo imati životnu sredinu za, i za naša pokolenja u jednom dužem periodu. Tender? Tender sprovodi agencija akreditovana od strane ministarstva, znači koja je profesionalacno, koji su sprovodili tendere i za Elektroprivredu Srbije, za Telekom i tako dalje. Ne prepuštate ništa slučaju? Ne, zato što su tu, po meni, da kažem, eto, velike cifre, mi smo možda malo neiskusni po tom pitanju i mislim da angažovanje ovako renomirane kuće možda iziskuje jedan deo, nije tako ni skupo, ako već moram da kažem, znači finansijska sredstva, ali će nam omogućiti da daleko brže i efikasnije sve to sprovedemo. Ono što su oni nama najavili, to je već potpisivanje ugovora za nabavku opreme već u avgustu. Kako se to kaže, da vas ne boli glava? Danas ne boli glava. Da. Dobro, ima oni koji čekaju. Recite, da podsjetimo samo koji je red veličina, koji je iznos, kada će ti izaći iz papira, kako je to obično kažem, i kada će krenuti to da se gradi i kada ćemo moći da to imamo u funkciji. Ceo ovaj sistem, u računajući halu, opremu i sve ostalo, otprilike je reda veličine između 32 i 35 miliona dinara. Ne bih da razdvajam sad, pošto bi već možda tendenciozno nekome dao smernice koje nisu valjano, okay, da im dam, ali to je znači nekih 300.000 evra, to je nešto što je znači spremno da se investira od strane regionalne deponije, upravo iz onih sredstava koje smo, da kažem, zaradili u toku poslovanja u prošloj godini. I takođe probaćemo da uz podršku ministarstva, uz podršku opština osnivača, uz podršku svih relevantnih činilaca, znači da probamo da dobijemo još neke eventualne donacije ili podstreke, da možemo da nabavimo i prateću opremu za sve ovo, poput viljuškara, poput jedne veće hidraulične prese, gde ćemo mi tehnički ograničiti i tako usmeriti se da ta presa pravi, recimo, bale od komunalnog otpada koje su kao europalete. Ne iz razloga da bi nekoga favorizovali na tenderu, već iz razloga da bi mogli da spremimo taj komunalni otpad da transport sutra ne bude skup. Jer ređanjem, ako je to ako to poštuje standarde za veličinu europalete, znači da će u kamionu stati najviše. Tako. To je onda znači da će i taj transport biti jeftiniji. To je ono što je cilj i to je ono što moramo da razmišljamo. Naravno, nadam se da nećemo nešto zaboraviti, ali i da ćemo ostaviti prostora da ceo taj sistem uvek bude nadogradiv i da može da se poboljšava u svakom trenutku. Znači da razmišljamo o smernicama gde ćemo se širiti i buduće. Gradnja neće biti komplikovana, kada bi trebalo očekivati završetak svih radova? Ono što sam ja više puta govorio, znači otprilike kraj ove godine je otprilike kraj tog projekta ili početak, kako god da kažemo. Tako da očekujem da sa novom godinom počnemo i sa kompletnim razdvajanjem otpada. Nadam se da ćemo možda malo i brže stići pre svega toga, ali to su već stvari gde
nemamo mnogo uticaja, obzirom da se radi o procedurama koje moraju da se zakonski ispoštuju. Kada budu sprovedene, tada ćemo tačno bliže znati i vreme aktiviranja ovog projekta. E sad se vraćamo na početak, iz realizacije ćemo čuti sad jedan onaj reklamni spot koji objašnjava, da tako kažemo, suštinu svega ovoga o čemu smo mi pričali, pa ćemo onda zajedno da pomenemo ovo što ćemo raditi sve tamo do 5. juna, kada je Svetski dan životne sredine, sve sa ciljem da lagano pokušamo da menjamo svest ljudi. Evo da čujemo jedan od spotova. Jedna reciklirana staklena flaša sačuva toliko energije koliko je potrebno kompjuteru da radi 25 minuta. Pokreni se za budućnost. Promenimo navike, sačuvajmo prirodu. Regionalna deponija. Dakle, rekli smo, višestruke su koristi od svega ovoga, rezultati su veoma značajni. Mi smo razgovarali sa direktorom predškolske ustanove Čka Jova Zmajm, oni će učestvovati u ovom projektu, dakle želimo da krenemo od dečice. Razgovarali smo sa školama, prvi i drugi razred, peti i šesti razred, pokušat ćemo, evo dok sam vas slušao, bilo bi interesantno, zamišljam vas, da na stolu imate neke primjerke sekundarnih sirovina, pa da deci ispričate jednu interesantnu priču, možda ćemo i to napraviti. Vi ste rekli da ćete imati dan otvorenih vrata, da ćete pozvati mališane da dođu da vide, i ne samo mališane. Na trgu ćemo postaviti ove kontejnere koje ste vi rekli različite, da deca otprilike imaju uvid u to. Pisat ćete mate, pravit će od onih sekundarnih sirovina neke figurice. Dakle, želimo da tu mlađu populaciju počnemo da navikavamo na drugačiji odnos, i onda će nama starijima biti neprijatno kad deca počnu da nam dele lekcije. Mislim da su deca i ciljna grupa ovde, zato što daleko lakše prihvataju sve ove navike nego mi stariji. I da ih na vreme učimo. Na vreme ih naučimo, a onda će oni nas naučiti kako se treba ponašati, jer će nas sigurno svakodnevno upozoravati na nešto što nije dobro, a uključujemo se aktivno u svakom slučaju sa svim medijima, sa komunalnim preduzećem zajedno, da sprovodimo ovakve akcije, i bit će ih sve više i bit će sve intenzivnije. A to je deo života, to je neophodno dalje da se radi, jer bez toga nećemo moći da pomeramo. Evo, pomenuli ste malo pre dan otvorenih vrata. Deponija je to planirala, i nije samo deponija, već imamo onaj komunikacioni plan koji je dobiven od strane Evropske unije, eksperata koji su uradili, i taj komunikacioni plan to predviđa tu. Kada sam ja to planirao svojevremeno, nisam čitao komunikacioni plan, kada sam ga video, znam da je, znači, to i Evropa radi. Da ste se razumeli. Šta znači dan otvorenih vrata? Jednog dana objavit ćemo preko medija, pozvat ćemo građane, apsolutno svi građani koji budu zainteresovani da ceo ovaj sistem upravljanja komunalnim otpadom na regionalnoj deponiji vide. Jednostavno, organizovat ćemo se da možemo da prihvatimo grupe ljudi, da ih bezbedno sprovedemo na deponiju, da vide kako izgleda uopšte jedan radni dan na deponiji. Da. To je jako dobro, jer onda će možda i na taj način njihova svest porasti i reći, pa dobro, ajmo kod kuće da... Još radimo. Jedan dobar primer. Tako je, i da se opet vratimo na onu primarnu selekciju, ili još bolje, na onu prevenciju nastajanja otpada, odnosno smanjenja količine otpada koja treba nastati. Gospodin Stanković, vi ste postali pravi ekspert, jeste tehnolog, ali ste, boga mi, za godinu i pol dana postali pravi ekspert kada je u pitanju ova oblast, i svaka vam čast. Ja sam uživao slušajući sve ove detalje, nadam se da naš slušalci i posetioci portala razumeju sve ove poruke, ne samo da su razumeli, već da će razumeti, da i u praksi razumeju, tako da i ovaj razgovor imao za taj cilj. Očekujem vašu poruku za kraj, da tako zaokružimo ovaj presing koji je ovako brzo prošao. Poruka, nisam razmišljao do sada o poruci, ali evo, ova reklama navela upravo menjajmo navike. To je nešto što treba svima nama da uđe u glavu, i mislim da je to poruka sa ovog, ipak na neki način, i radnog sastanka sa vama ovde, da bi građanima prezentovali. Ja vam se zahvaljujem na pozivu i
uvijek ću se odazivati svim medijima, znači da jednostavno što više približimo građanima ceo taj sistem, da shvate značaj i da u buduće svi lepše živimo u ovom gradu koji, opet ću da ponovim, je u Republici sigurno vodeća sila kad je u pitanju upravljanje komunalnim otpadom, jer je otišao dalje od svih ostalih, verujte mi, to vidim na osnovu poseta svima, a i na osnovu samih izjava i u ministarstvu i u gradovima koji se bave ovim. Sve u korist naše dece, u korist svih onih koji žive na ovom prostoru. Ja vam pružam ruku, hvala vam lepo za ovaj razgovor. Dragi slušalci, dragi posetioci portala, naš treći gost u serijalu emisija Pressing danas bio je Zoran Stanković, direktor regionalne deponije, u utorak Branislav Kostić, direktor direkcije, u sredu Zoran Nikolić, direktor javnog preduzeća vodovod i kanalizacija. Ja vam želim prijatan dan.